Umesto da studira psihologiju u Americi, Marina Maljković je odlučila da upiše trenersku školu i krene očevim stopama. Na priče o Božemoj Maloj nikada se nije obazirala. Ima svoj cilj i to je jedino čime se rukovodi u poslu. Znači, od prvog dana kad sam krenula ovo da radim, ja znam kako se zovem, kako se prezivam i nisam se opterećivala time. Znači, krenula sam da radim ono što volim i krenula nekim svojim putem, tako da to mi nikada nije bio teret, niti neki alibi za bilo šta. Sa Ušćem je ušla u prvu ligu Srbije. Sa Hemofarmom je osvojila dve duple krune. Bilo je vreme za korak dalje i tako je proteklog leta odlučila da pređe u Partizan. Beograd, moj grad. Nešto sam postigla sa jednim malim klubom koji se zvao Ušće, a sada je to jedan veliki klub. Znači, veliki izazov za mene da dođem u svoj grad i da u svom gradu, u velikom klubu, napravimo neku priču. Šansu da napravi veliku priču ima već ove sezone. Partizan je bez poraza ubedljivo prvi u domaćem prvenstvu i glavni favorit za titulu na koju čeka 24 godine.